Da, idemo opet, još jedan snimak Braleta s ovim našim srpskim GoProm. A to si ti. Ajde idemo, ovo je još jedan snimak srpskog, hvala. Da vidimo da li će ovo da uspe opet. Uopšte nije nisko. Idemo, nije nisko, eto kažu posmatrači, uopšte nije nisko, ali zato je visoko. Snimaka na gore, svi poze može. Diži noge. Da, skači. Aj, pa nećemo to. Ajde, Macane, snimamo te. Diži na glavu, brate. Jebem li ti su. To je naivno, majki. Ajde, Alenda. Usko se voda spustila, brate, pola metra. Sljedeći. Kakav je ovaj srpski, ja? Ludi. Macane vidi, sljedeći skakanje sam spavao u vodi. Alendo. Hoćemo? A? Snima se. A, vaš ljak, a? Ajde, ću da ugasiš ovo čudo. Ne. To je to. Evo ga govno neko nalazim u vodi. To je ta čistoća Save. Viš, mi idemo sami. Ruke su ovdje. Nikada Macane, gasi ovo čudeso.